Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan jako lep, koristan recept. Nešto ću stavljati i u zamrzivač. Jako lepo i korisno. Ostanite sa mnom i pogledajte. Spremit ću prvo testo. Ovdje imam 300 ml mlake vode. Dodat ću jednu kašičicu, znači malu, kvasca i jednu kašičicu šećera. I sve ću da dodam odjedanput, nemam potrebe da čekam ovaj kvasac. Ovdje dodajem 2 belanca. Ažulanca nam trebaju za kasnije za premazivanje. 3 kašike ulja, običnog. Stavljam kiselo mleko, 2 pune kašike. Može i pavlaka uvek, kažem, ako nemate kiselog mleka. I dodajem 3 kašike otopljenog putera. Ovdje dodajem brašno, da umesim testo. Ja sam odvojila 650 grama, a vidjet ćemo da li će sve da ode ili ćemo dodati. I jednu kašičicu soli. Evo, kao što ste vidjeli, stavila sam sve brašno, ali sam dodala ovdje još 200 grama. Pa ćemo sad lepo ručno da zamesimo testo. Neće nam trebati sve brašno, ali eto, možda 100 grama sam dodala. To je sasvim dovoljno. Sad ću na malo brašna da umesim lepo testo. Testo je fino, mekano. Evo, testo je lepo umešano. I sad je potrebno da podelimo testo otprilike na 4 jednaka dela. Oblikujem ovako blago loptice i ja ću ovdje na ovu dasku da ih stavim. Pokriću ih folijom. Ostavit ću testo da naraste 10 minuta, a u međuvremenu ćemo pripremati fil za punjenje. Ovdje imam 600 grama mlevene junetine. Možete meso po želji koje volite. Jedna veća glavica crnog luka ili 2 manje, onako sitno seckano. Znači, ovog puta se ništa ne dinsta i ne prži, već ovako sve ide sveže. A ovdje imam jednu kašičicu paprike, začina, jednu soli, malo bibera i peršuna. Znači, sve po želji, ono što volite, to stavljamo. I to sve lepo zamesimo, ostavimo u frižider dok nam testo odstoji 10 minuta. 10 minuta je prošlo i sad ćemo jednu po jednu lopticu da razvlačimo, ali ovog puta ne na brašnu, nego na kukuruznom skrobu. Stavit ću kašiku 2 i jednu po jednu lopticu ću da razvlačim sa onom tankom oklagijom. Razvlačimo ovu koru skroz tanko, kao kad pravimo baklavu domaću ili kad pravimo pite, znači skroz tanko. Evo, kora je već suviše tanka, nema potrebe više da se razvlači. Sad je potrebno da ovu koru isečemo na trake. Eto, ja sam uzela širinu ovako kao moje 4 prsta, a vi možete i veće ukoliko želite da vam ove pitice budu veće. Sad uzimamo fil i stavljamo na početku svake ove trake. Fil je dovoljno da uzmemo ovako jednu lopticu kao orah, može i manja, i stavimo na početku. Baš ima dosta testa, jer želim ove pitice da stavim u zamrzivač i da pečem kad mi je potrebno. A vidjet ćete kako su lepe, simpatične, a bit će i lisnate. Pre nego da počnem da pravim pitice, potrebno je da stavimo ovako pomalo ulja ili putera. Ja koristim puter jer mi je slađe, a može i obično ulje. Malo pritisnemo i krenemo da pravimo trugliće. Evo, ovako treba da izgleda jedna pitica. Vidite kako su one male. I sve tako radimo. Znači, samo ovako pravimo trugliće.
Evo kako lijepo izgledaju. I sad mogu da ih stavim u tepsiju da se peku ili da stavim u zamrzivač kao što ću ja da uradim ovog puta. Jako lijepo izgledaju. Domaće pitice. Ja sam kupila ove aluminijumske kao tacne koje mogu da se stavljaju u zamrzivač i počet ću da ih ređam. Ovako. Evo jedna tepsija puna. Sad ću da stavim papir i da poređam i ove ostale koje sam napravila. Sve su sa mesom, tako da tako ću da stavim u zamrzivač, jer baš imam dosta mesa i onda neću da pravim sa sirom sad, već ću da radim sljedeći put kad budem pravila, jer planiram da radim još ove pitice. Sklonim sa strane i imam da napravim još jedno testo koje mi je ostalo. Evo kako je naraslo fino. I tamo ću da imam 3 pleha kao što sam planirala. Jako zanimljive, a jako su lepe. Kad se budu ispekle vidjet ćete, to je stvarno predivno lisnato testo. Sa mesom je najbolje. Evo, tamo sam potrošila sve meso. I samo ovako motamo i pravimo trugliće kao kad radimo sa gotovim korama. Isto tako. Ovo mi je puno lakše nego sa kupovnim korama jer se jako lepo zalepi testo i dobijemo jednu predivnu piticu. Kore, znači, treba da nam budu što tanje da bismo ovako izvukli jednu lepu piticu koja nije predebela i koja nije testana. Evo, završila sam i 4. Stavit ću jednu da ispečem da biste vi vidjeli kako one izgledaju, a 2 ću da stavim u zamrzivač. Evo koliko ima. Stvarno su prelepe. Kao što vidite, jako jednostavno i brzo se priprema, a dobijamo stvarno puno predivnih pitica. Možemo da pravimo sa raznim nadevom, znači ono po želji, šta volite, spanać, sir, meso, šta god. E sad sam ja pripremila ovdje ove kese, pošto ovu želim da ispečem, sklonit ću sa strane, a ove ćemo da stavimo u ove plastične kese. Evo ovako. Ovaj dio ću da zavežem, imam ove vezice, ja sa tim to vežem i tako je spremna za zamrzavanje. Isto tako ću i sa drugom. Jako jednostavno, a dobijamo stvarno puno ovih. Ja stvarno nisam čak ni brojala, ali stvarno kao što vidite ima dosta. Eto, ovo ću staviti u hladnjak pa ću da ispečem pošto nam ide slava. Ja planiram da pravim još i sa sirom i spanać, a ovu jednu ću da ispečem i da vidite na kraju kako one izgledaju. Ona 2 žumanca koja smo sklonili sa strane, ona služe za premazivanje. I sad ću ja da premažem ove koje ću da pečem. A peku se na 180 stepeni 20-25 minuta, onako da dobiju lepu zlatno žutu boju. Pa ćete da vidite posle kako su one lepe, krckave, punjene sa mesom, stvarno ukus. To znamo kad pravimo nešto domaće da je to puno lepše. Samo treba malo da se potrudimo i da napravimo i za porodicu i za svoje prijatelje. A najbolje je da stavite ovako zamrzivač kao ja i da imate, kad vam dolaze gosti, uvijek imate spremne. Evo, kao što vidite, pitice su pečene. Pekla sam ih 35 minuta, da znate, znači da ipak treba malo duže zbog mesa. I sad ću odmah da isečem jednu ovako vruću. Ove su spremne za zamrzivač, a ove, joj, kako su one lepo nadošle, kako su fine. A vidite, lepota jedna. Evo sad ćemo da isečemo, da vidimo kakva je unutra, ali vjerujte, vrele. Evo kako one izgledaju unutra. Lisnate, jako lepo mirišu, kao što vidite, još uvek se puše, stvarno, evo kako su lepo nadošle. Prelepe su, moram da držim viljuškom jer su jako vrele. Stavite u zamrzivač i ispecite kad vam treba, jer ovo je stvarno jedna lepota. Po vrlo malo mesa unutra, ili stavite sir, spanać, šta god volite. Jako su mirisne, predivne stvarno. Ja se nadam da će da vam se sviđa ova ideja za ove predivne pitice lisnate. Jako lepo mirišu i na meso i na ovo malo putera. Stvarno su fantastične. Nisu klasične pite koje razvlačimo preko stola. Ovo je sasvim nešto drugačije, puno lakše, tako da može svako da napravi ove pite. Ali po meni je ovo stvarno super ideja da stavimo u zamrzivač i da ispečemo kad nam je potrebno. Znači ne moramo sad,
već stavimo ovako u kese i za iznenadne goste ili za porodicu, za večeru i doručak uvek imamo spremno. Pišite me u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.